Postoji mnogo načina da istražujemo, učimo, družimo se i ćaskamo na internetu, da otkrijemo kakvi smo, šta volimo, koliko umemo i čemu težimo, ali takođe da vidimo i kakvi su drugi ljudi, šta oni znaju, šta žele i šta vole. Imamo mnogo alata i kanala komunikacije. I Instagram, i TikTok, i Zoom, Viber, WhatsApp, Facebook, neograničene mogućnosti da radimo na sebi. Međutim, iza svih avatara, imena i prezimena i e-mail adresa stoje neki realni ljudi, čije namere nisu uvek dobre. Tako se može desiti da se suočimo sa prevarama, proganjanjem, lažnim informacijama, pa čak i nasiljem. Veoma je važno da znamo da se čuvamo na internetu i da brinemo jedni o drugima. Kako najbolje možemo da se čuvamo i brinemo o dragim ljudima dok provodimo vreme na internetu? Postoji 10 jednostavnih poruka koje je lako zapamtiti. Hajde da osmislimo naše vreme tako da internet i igranje video igara ne bude centralna aktivnost u danu. Možemo da se igramo sa drugarima u realnom svetu, da čitamo knjige, da igramo društvene igre, da razgovaramo sa članovima porodice ili sa prijateljima. Dugo sedenje ispred ekrana nije dobro za naše zdravlje. Naše lozinke su naše digitalne lične karte. Ne treba da ih otkrivamo nikome, osim roditeljima ili starateljima. Ne delimo naše lične podatke na internetu. Sve ono što ne biste rekli nepoznatoj osobi na ulici, u koju školu idete, gde živite, koji vam je broj telefona, nemojte nikada nikom pisati ni na društvenim mrežama. Ne prihvatamo zahteve za prijateljstvo od nepoznatih osoba. Ne javljamo se na nepoznate pozive, ne odgovaramo na poruke nepoznatih ljudi, ne šaljemo svoje fotografije. Nikada ne dogovaramo sastanak sa osobom koju ne poznajemo, a koja nam se obrati na internetu. Kada se to dogodi, obavestimo o tome roditelja ili staratelja. Dobro razmislimo pre nego što nešto objavimo na netu. Sve što je tamo jednom objavljeno, ostaje tamo zauvek, kao neka naša digitalna senka. Trudimo se da budemo fer prema drugim ljudima. Ne vređamo druge, ne ismevamo ih. Nikada ne komentarišemo i ne odgovaramo kada osjećamo bes i ljutnju. Naročito ne tada. Možemo da naučimo da koristimo antivirus programe. Oni nas štite od gubitka informacija i krađe identiteta. Važno je da nikada ne otvaramo linkove iz nepoznatih e-mail adresa. Takođe, svaki sadržaj koji nas uznemirava možemo da blokiramo i na taj način sačuvamo naš mir. Ako nas neko uznemirava, vređa, ucenjuje ili nam preti putem društvenih mreža, ne treba to da trpimo i da o tome ćutimo. Važno je da o tome informišemo roditelje ili neke druge osobe u koje imamo poverenja, pa čak i da razgovaramo sa stručnjakom. Bezbednost je važna tema o kojoj treba razgovarati. Podelite ove poruke sa vašim drugarima i razmišljajte o svojoj bezbednosti. Nauči više na sajtu pametnoibezbedno.gov.rs i mup.rs. U slučaju da te neko uznemirava, pozovi Nacionalni kontakt centar za bezbednost na internetu 19833 ili se obrati policiji na broj 192.